Pepa, prvo nam treba paradajz. Vidim ga! Evo paradajza, mama. Bravo, Pepa. 1, 2, 3, 4. Stavi ga u kolica. Našla sam paradajz. Bravo, Pepa. Paradajz. Skidamo jednu stvar sa spiska. Šta je sledeće na spisku? Špageti. Spageti. Bravo, George. Ali kaže se špageti. Spageti. Špagete su Pepino i Đorđovo omiljeno jelo. Gde li stoje špagete? Ja ih vidim ovuda. Vidi, mama, špageti. Bravo, Pepa. Hajde da stavimo špagete u kolica. Da, mama. Spageti. George, kaže se špageti. Spageti. Šta je sledeće na spisku, Pepa? Čips. Čips nije na spisku. Imamo dovoljno čipsa kod kuće, Pepa. Pokušaj ponovo. Ne mogu da se setim. Možeš li ti da se setiš, George? Dinosaurus. Dinosaurus? George, u prodavnici nema dinosaurusa. Ne, George. Sledeća stvar na spisku je luk. Da, luk. Sad sam se setila. Evo ga. Bravo! 1, 2, 3, 4. Luk. Odlično. Skoro da imamo sve sa spiska. Ostala je samo jedna stvar na spisku. Znate, mislim da će 3 sveće biti dovoljne. Rođendanska torta mame Prase je spremna. Samo još moramo da stavimo ukrase u dnevnu sobu. Zdravo, mama. A, tu ste. Polako sam počela da se dosađujem. Mama, da li bi želela da se prošetaš po bašti? Imam li izbora? Ne. Zdravo, mama. Želim ti lepu šetnju. Kad dođe vreme, pozvaću te. Zaboravila sam koliko su u stvari rođendani naporni. Tata Prase, Pepa i George ukrašavaju dnevnu sobu. Ovo je zabavno. Baka Prase i deka Prase su došli na rođendan mame Praseta. Srećan rođendan, mama Prase. Zar ne ulaziš unutra? Još uvek ne smem da uđem. Tata Prase, Pepa i George spremaju iznenađenje za moj rođendan. Baš lepo. Vidimo se kasnije. Zdravo! Mama, sada možeš da uđeš. Rado! Zažmuri. Nemoj da viriš, mama. 1, 2, 3, otvori oči! Srećan rođendan, mama Prase. Kakvo divno iznenađenje! Ugasi svećice i zamisli želju. Mama, otvori svoj poklon. Pogodi šta je unutra. Nemam predstavu. Otvori i pogledaj. Predivna haljina. Deka Pas ima garažu. On veoma dobro popravlja automobile. O Bože, tata Prase, tvoj automobil ne zvuči dobro. Možeš li da ga popraviš, deka psu? Mogu, ali potrajaće ceo dan. Hteli smo da se provozamo automobilom. Ne brinite, možete da pozajmite ovaj novi auto dok ja popravim vaš. Hvala ti, deka psu. Da li želite spušten krov? Da, želimo. Samo ću da pritisnem ovo crveno dugme. Kakav pametan automobil. A kad se vratite, auto će biti popravljen. Hvala ti, deka psu. Doviđenja. Doviđenja! Pa.
Doviđenja. Pepi i njenoj porodici se dopada novi plavi automobil. Ovde ima puno dugmića. Čemu služi zeleno dugme, tata? Da vidimo. Čarobni prozori! Tata, nateraj magične prozore da se spuste. Čemu služi plavo dugme? Ne bih znao. Da vidimo. Sviđa mi se novi automobil. Možemo li da ga zadržimo? Ne, ne možemo da ga zadržimo, Pepa. Pozajmili smo ga samo za danas. O ne, mislim da će kiša. Da, podići ću krov. George je pronašao drugi trag. Grančice oblikovane kao strele. Pogledaj, pokazuju ovaj pravac. Pepa i George prate strelice. Vidi, George, ključ. Pepa je pronašla sledeći trag. Ključ. Svaka čast, Pepa. Sada treba da pronađete kovčeg sa blagom koji se otključava. Ali nema više tragova. Možda bi trebalo da još jednom pogledaš u mapu. Vidi, Pepa, na mapi se nalaze 2 drveta jabuke. Ovo je drvo jabuke i ovo je drvo jabuke. To znači da se ovde nalazi blago. Hajde da pogledamo. O Bože, izgleda da ovde nema ničega. Čekajte, ipak ima... Wow, blago! Ura! Svaka čast. Ja imam ključ da otključam. Ne mogu da verujem, zlatni novčići. Mora da mnogo vrede. Još bolje od toga. Ovo nisu zlatni novčići, ovo su čokoladni novčići. I ima po 1 čokoladni novčić za svakoga. Pepa i George vole čokoladne novčiće. Svi vole čokoladne novčiće. Bako, deko, ovo je najbolja potraga za blagom ikada. Kakva čudna buka. Ajde da proverimo šta rade tamo gore. Pepa! George! Da li ste budni? Ne mogu da verujem. Brzo su zaspali. Znači, nisu Pepa i George pravili svu onu buku. Ništa se ne čuje. A mislim da su stvarno zaspali. Ajde da gledamo televiziju. Baštovanstvo. Danas pričamo o ružama. Baš volim emisije o baštovanstvu. Kifsgate je naročito trnovita ruža. Da biste je skresali, uhvatite je za cvet, a zatim odstranite nove izdanke. Bako prase, Pepa! George! Trebalo bi da ste u krevetu i da spavate. ali George i ja uopšte nismo pospani. Možemo li da gledamo televiziju sa vama? Pa, verujem da će vas gledanje televizije malo uspavati. Jupi! Islandske ruže su retka poslastica za pronicljivog baštovana, ali venu ako nemaju određene uslove. Ova emisija je veoma dosadna. Počet ćemo sa demiplijeom. Demiplije. A sada mali skok. Pti,
jeté. Graciozno i lepo. Petit jeté. Graciozno i lepo. Petit jeté. Graciozno i lepo. Čas baleta je veoma zabavan. Podignite ruke. Zamislite da ste prelepi labudovi. Šta mislite, kakve zvuke pravi labud? Ne. Graciozno i lepo. Pepa voli da igra. Svi vole da igraju. Mama, svi smo igrali kao labudovi. Pepa je bila odlična. Morala sam da igram lepo i graciozno. To je divno. Mogu li da ti pokažem kako sam igrala? Hajdemo kući. Onda ćeš moći da pokažeš i tati prasetu i Đorđu i meni. Doviđenja. Tata prase je sipao malo tople vode u kofu da bi oprao kola. Tata prase pere krov. Mama prase pere haubu. Pepa pere vrata. George želi da opere prozore, ali je mali. O, George, pomoći ću ti. O Bože, Georgeu je ispao sunđer u blatnjavu baricu. George, opet prljaš automobil. Ja ću da sperem blato. Pepa, nemoj da koristiš blatnjavu vodu. O Bože, Pepa je svuda po automobilu prosula blatnjavu vodu. O, Nema veze. Možemo da upotrebimo baštensko crevo za čišćenje. mogu li ja da držim crevo? Pepa drži crevo, a tata prase pušta vodu. Gde je voda? O, Pepa, prestani! Izvini, mama. O, tata prase, molim te isključi vodu. Nema potrebe za panikom. O Bože, svi su mokri. Barem je automobil opran. Svi smo oprani. Slušajte zvuke prirode. Kakav je ovo zvuk? To cvrče cvrčci. A ovo? To je sova. Pogledajte, eno je. Wow! A kakva je to buka? O, nisam sigurna. To je tatin stomak. Krčanje mog stomaka je jedan od najboljih zvukova u prirodi. To znači da je vreme da se jede. Ja volim supu od paradajza. I ja. Eto još jednog tata prasetovog zvuka prirode. Šta? Pokret deca u šator, vreme je za spavanje. Nećemo svi stati, šator je premali. Biće sve u redu. Upadajte. Pomeri se još malo, mama prase. Tata, ti si preveliki za šator. Nema veze. Iako bih da spavam napolju. Laku noć, tata prase. Laku noć, tata. Laku noć.
Laku noć svima. Mama prase, Pepa i George spavaju u šatoru. Tata prase spava napolju pod zvezdama. Volim kampovanje. Spavanje pod otvorenim nebom, pod zvezdama. Možda ovo i nije bila tako dobra ideja. Jutro je. Tata, u šatoru je bilo lepo i udobno. O, te je tata. Tata prase je otišao. Siroti tata prase, mora da mu je bilo hladno i vlažno. Gde li je sada? Kakav je to zvuk? Zvuči kao hrkanje.